Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši, pomiluj. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Još se molimo za milost, život mi, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte grehova i napredak slugu Boži, braće, svete obitelji ove. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Još se molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Jesi milosti, vi čoveku ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Prečiste svoje matere, silom časnog i životvornog krsta, molitvama svetog kralja Stefana Dečanskog, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, da nas pomiluje i spase kao blagi čoveko ljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Pazimo, premudrost. Prokimen glas četvrti,
pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. Pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. Zasađeni u domu gospodnjem, u dvorovima Boga našega procvetaće. Pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. Pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. I da se udostojimo slušanja svetog evanđelja, Gospoda Boga molimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Premudro, smerno stojmo, čujmo sveto evanđelje, mir svima. I duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja od Mateja. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Pazimo. Reče Gospod svojim učenicima, eto ja vas šaljem kao ovce među vukove. Budite dakle mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. A čuvajte se od ljudi, jer će vas predati sudovima, i po sinagogama svojim tući će vas, i pred starješine i careve izvodit će vas mene radi, za svjedočanstvo njima i neznabožcima. A kada vas predadu, ne brinite se šta ćete kazati, jer nećete vi govoriti, nego duh oca vašega govorit će iz vas. A predaće brat brata na smrti otac sina, i ustaće djeca na roditelje i pobiće ih, i svi će vas mrziti imena moga radi. Ali koji pretrpi do kraja,